Više puta ljudi plaču, jednostavno suze rone, jer kažem im nešto što niko drugi nije znao sem mi. Ono što sam ja iz dlanova naučila jeste da su najduže veze i najsrećnije veze, ljubavne veze, one koje su rođene ispred. Piše se sad jedna nova istorija. Znači, neće njima biti lako, ali nama će opet biti lakše nego svima koji su u Evropi. Smenjuju se kao što se smenjuju dan i noć. Ovo sada je malo više noć, jel tako, pa se nama čini sve mračno, a u stvari nije tako. Sada je vreme da u tami klice niknu. Zelena agenda, ili možemo je nazvati sad agendom digitalizacije i to. Šta misliš, kako će to sve izgledati ovdje na ovom podneblju? Ja već znam kako će da izgleda, makoliko to zvučalo šašavo. Znam naprosto zato što... Da li se dešavalo da oni donesu nakon susreta sa tobom sudbonosnu odluku koja promeni život? Evo ga, čujemo se. Čujemo se, super. Srećna nova godina, Valeri, sve najbolje. Hvala i tebi, neka je sve sa srećom, srećno i beričetno tebi i tvojim slušalcima i gledalcima. Hvala, Valeri. Hoćeš da odmah krenemo, a? Pa ti, kako tebi odgovara, može, pa, meni čestitala... savršeno odgovara. Pa ja mislim da ti to u startu, ali nema veze, može sve od početka, kako god. Pa neka ide odmah, kad si ovako lepo čestitala svima, da krenemo sa tim. Pa evo, da najavim ja emisiju. Svim gledocima hvala što pratite Profa podcast. Moja današnja gošća, Valerija Brkljač, inače završila je svetsku književnost, a već 30 i više godina se bavi hiromantijom, čitanje iz dlana. Dakle, svako od nas ima taj odsek prsta koji je univerzalan, koji se ne može poistovetiti ni sa čim tuđim otiskom, a i dlan je također taj otisak i svašta je tu nešto sakriveno. Valerija je tu nauku izučila i probao sam eto na sebi. I moji prijatelji su probali kod Valerije i to zaista ima ima tu svačeg nečeg. Valerija, ostavljam njen sajt dole u opisu, ostavljam njen Instagram. Valerija, ako hoćeš, ostavit ću i Facebook. Može, kako god kome odgovara, šta je zgodnije. Eto, tako da to će biti prvi linkovi dole u opisu. Ispod Valerijih linkova dole su moji linkovi do mojih društvenih mreža, pa eto, zapratite cenzure bez profa, Telegram i Viber grupe, Facebook, Instagram isto, sve je tu dole. Valerija, hvala što si danas moj gost i hvala što se eto još jednom družimo. Hvala tebi, meni je zadovoljstvo, zaista. Također. Evo, čisto da predočim publici, malo ćemo dotaći ove aktualne događaje. Ne kao što to inače rade po televizijama, nego na jedan drugačiji način, pa eto, ostanite sa nama dok to izvrtimo, te teme, zato što će poslije biti zanimljivije. Idemo i na neke ozbiljnije teme, duhovne, o menjanju DNK koda i nešto i o emocijama. Mislim da će biti zaista zanimljivo, tako da ostanite s nama do kraja. Valerija, evo prvo pitanje, ono što je najaktuelnije, dakle imamo te izbore koji su prošli i eto, pitao bih te šta misliš o tim izborima, šta misliš o, dosta sad to provlači, svi komentarišu mi grupu i Nestorovića, šta misliš o tome, šta misliš o stanju u Srbiji, evo sad, odmah nakon izbora, o tim silnim kao protestima koji su bili, da li mi... Izvini sad, brdo pitanja ti postavljam odjednom, ali sve ovo me zanima, a i namjerno to radim zato što, eto, čisto da gledalci znaju na koje odgovore će sve od tebe dobiti. Šta misliš, da li će Vučić vladati još neko duže vreme? I ako... Ili možda bolje pitanje, koliko će ga oni tu držati? Hoće li postaviti boljeg ili goreg nakon njega? I šta, eto... Šta misliš o svemu tome? Ajde, neću sada više da dužim. Počeš i prvo od izbora.
Pa ovako, Miloše, za izbore bih mogla da kažem, prvo bili su ono prevremeni, znači nisi imao dovoljno vremena ni da se spremiš, pošto politika nije igra, ma koliko to izgledalo, i za politiku se treba spremiti. Ja se sećam kad sam ja radila, to se radi barem 6 meseci, ako si prethodno nešto već stekao neku publiku, pa na ljude koji dele tvoje mišljenja, uverenja i ostalo, pa je to malo nezgodno biti pre vremena, znači nešto nije na vreme, već sama reč kaže. A što se tiče rezultata, pa pošto nije bilo dovoljno vremena da se spremi, sve se to nešto žurilo da bi se uklopilo možda u nečiju tuđu agendu, a ponajmanje našu. A naši političari, barem ove koje sam ja pratila, su po meni bili nekako uspavani prethodnim nekim rezultatima koje su uspeli da dobiju i onda su verovali da će sada to da bude kod njih super i da će se to preliti u ove sledeće izbore. Međutim, sa ljudima treba raditi jer danas se stvari menjaju bukvalno u hodu, tako da ono što si ti stekao kao publiku, kao političke istomišljenike, to ne znači što je bilo prošle godine da će biti i ove. A znači moraš da radiš, moraš da se trudiš, moraš da budeš na terenu. Međutim, svi su oni nešto prebrojavali prošlogodišnje glasove, tako da su rezultati bili takvi kakvi jesu. Nije moglo da se uradi bolje, naprosto zato što mora da se sprema za izbore. Narod nije glup, narod će u nedostatku uverenja, sigurnosti izabrati uvek ono što već ima, jer zna sa čime ima posla. A da bi mogao i da prati to, jer nije se zezati sa narodom. Ovo ne mislim sad na te neke proteste i to što je bilo. Naravno, čovek može da se sa mnogim stvarima ne složi, ali fali građenje. Mi moramo kao narod da gradimo svest o tome šta nama treba kao narodu, a ne da idemo ono kao s leva na desno, s desna na levo i tako muć muć pa te prospu negde ili te uspu negde u neku čorbu gde ne pripadaš. Tako da ovi izbori nisu po meni slika stvarnog stanja, jer su samo nastavak neke politike koja se gradi uz pomoć nekih drugih elemenata, ali ja primećujem da kod nas narod već misli drugačije. Znači, kod nas narod već radi drugačije i to je jako dobro. Znači, ja nisam uverenja da smo mi nešto tu značajno izgubili, u zadatom vremenu nismo mogli bolje, jer je tek narod od pre možda godinu dana krenuo da se osvešćuje. Još se tu nije pohvatalo sve ko s kim, šta i kako, ali je svima jasno o čemu se radi. Znači, narod naš uopšte nije glup. To treba najpre da mi sami imamo u vidu, a vala imaće i drugi sa tim posla kasnije. Kada stignu drugi ti izbori, tada će u stvari po meni doći do promene, istinske promene, jer narod mora da radi sa svojim predstavnicima, da ne bismo mi sada imali, kao što jeste, ne samo kod nas, nego bilo gde, političku strukturu koja ne predstavlja narod, nego je jednostavno uzurpiranjem različitih zakona tim ulaskom na nekakav evropski put, nazovimo ga evropskim, došlo do usklađivanja zakona pod znacima navoda sa nečim što nama kao narodu apsolutno ne odgovara i ne štiti naše interese. Znači, mi moramo da preuzmemo odgovornost za sve to što se dešava i vidimo dozu. Jednostavno, ljudi su krenuli da razmišljaju, to je potpuno drugačija priča i doći će do sudara, ali treba malo vremena. Mislim da će sledeći izbori već dati bolju sliku o nama. A što se tiče tvog pitanja o doktoru Nestoroviću, pa ne čudi me što je njegova grupa dobila toliko glasova. Mislim da je zasluženo dobio te glasove, zato što je, evo, kad god bih otvorila bilo koju društvenu mrežu, on bi bio u bilo nekom podcastu. Znači, kako god okreneš, mislim da samo možda bi mogao da mu pravi konkurenciju ili
drugi njemu, profesor Abramović. Mislim, samo njih dvojica su se pojavljivali, da je Abramović kojim slučajem bio na nekoj listi, on bi svakako ušao u parlament. Da, a reci mi šta misliš o tome, hoće li Vučić tu da se zadrži do sledećih izbora ili će sledeći izbori biti poslednji za njega? Ili možda neće ni da se zadrži ni do sledećih? Pa to je sad teško prognozirati upravo zato što ne zavisi od nas. Mislim da je narod, Ni što od se njega. naroda tiče, rekao svoje, ali ovde su u igri malo veći zaloga i veći igrači. Mislim da je staro vreme, industrijska revolucija krenula naravno u otpad istorije ili na otpad istorije, ali oni koji drže novac i drže poluge vlasti, oni naravno ne žele, hoće transformaciju i koriste sve moguće načine da do te njima željene transformacije dođe, a na naš račun. Naravno, ne treba nikada praviti račun bez krčmara, tako da ti njihovi pokušaji da putem novca stignu, ne znam, do nekih svojih interesa i da urade taj reset gde bi se izbrisala istorija, a takođe i mi u toj istoriji, mislim da im neće poći za rukom, naprosto zato što se već vidi dole u bazi veliko komešanje, a da bi oni opstali, njima je potrebno svakako da se dokopaju resursa Rusije. E sad, da li će to Rusi dozvoliti, čisto sumnjam, a kako stvari stoje na terenu i videvši druge igrače, kao što su Kina, Indija, mislim da se sad pitaju već druge neke zemlje. Sad, naravno, vidjet ćemo da li će se koristiti opcije novog rata ili će se pokušati nekim udarima da se dođe do prevlasti od strane tih velikih korporacija koje drže vlast. Ostaje da se vidi, ali ja imam mnogo poverenja u prirodu ljudskog i onog što je zapisano u genima. A to će reći da kod nas uvek je nekako, bez obzira na sve te prevrate, ljudski faktor pobeđivao, mislim na onaj stvarno ljudski. Reci mi šta misliš da će biti sa Kosovom i kako misliš generalno da će proći Srbija kroz nekoliko godina kad krenu sa tim agendama, agenda, zelena agenda, ili možemo je nazvati sad agendom digitalizacije i to. Šta misliš kako će to sve izgledati ovde na ovom podneblju? Ja već znam kako će da izgleda, ma koliko to zvučalo šašavo. Znam naprosto zato što po meni postoji samo jedna agenda, a to je srpska agenda. Mi smo skloni da uvek ono što je prevlađujuće prihvatamo zdravo za gotovo. Oni rade svoj posao, imaju svoje agende, ali i mi isto radimo naš posao i mi imamo našu agendu. A to će reći da su svi zaboravili, verujem da mi nismo, ali naši dušebrižnici jesu. To sad se vodi kao legenda, ali nije legenda, postoji istina, postoje zapisi, trebalo bi da dušebrižnici to jako znaju, bez obzira što su oni to sakrili. Postoji jedan pisani, kaže se, dokument, jel, po kome je jedan od velikih vođa srpskog naroda nekada davno sa Bogom postigao dogovor da ako mi se ne odreknemo Boga, nama niko ništa neće moći, a da će svi naši dušebrižnici završiti loše, bez obzira šta god činili kod nas i nama. Pa ako pogledamo kontinuitet, opstajemo kao narod desetinama hiljada godina, ja bih rekla. Neko će reći par hiljada godina, ali nebitno sad, važno je da opstajemo. Znači, kogod bude dirnuo u srpski narod, on će propasti. Znači, oko Kosova, to što su se usudili da urade, ne valja im posao, jer će upravo zbog toga da propadnu. I to je u stvari suština cele priče. Osuđeni su već na propast. A o ovoj agendi digitalizacije, eto ja je nazvah novom agendom, agendom digitalizacije, šta misliš, hoće li
im uspeti ta procedura sa uklanjanjem papirnog novca i onim universal basic income-om. Pa ne verujem, pravo da kažem. Normalno, uvek će biti onih ljudi kojima je mnogo lakše da budu u zoni komfora. Mi inače kao ljudska vrsta vodimo tu bitku između, to je u stvari, to su prirodni zakoni u akciji, jer postoji zakon koji koči, postoji naš ljudski zakon koji nas tera da se krećemo, znači nama je neophodan pokret. A ko želi da bude u zoni komfora, znamo uvek kako završava. Znači, jako je važno da se mi borimo najpre sa sobom. Naša motivacija treba da bude vezana pre svega za ono što je nama važno, to je sistem vrednosti. Sistem vrednosti je u osnovi svih prirodnih zakona. Znači, ako si lenj, ne možeš da opstaneš, a ovaj novi, da kažem, nova promena koja se dešava, koja je u toku i koja je otpočela davno, ne treba da nas iznenađuje sada, kao sad je to stiglo. Da li će biti papirni novac ili neće, potpuno je nebitno. Kroz istoriju su se menjali načini razmene. Mislim da u slučaju nevolje mi možemo uvek da radimo robnu razmenu. Znači, to nikakav problem nije. Ja sam čak i predlagala našim IT-evcima da urade, na primer, recimo banku razmene. Zašto bi bila samo banka novca? Može da postoji banka razmene. Izneseš na tržište ono što imaš, to ima određenu vrednost i menjaš to za određene usluge ili za proizvode. U čemu je problem? Naravno, tu je sad naš u stvari zvanični problem i jeste to usklađivanje zakona sa nekakvim evropskim zakonima. Mi jako dobro znamo da mi nismo uopšte mišljeni za Evropu, nismo mišljeni zato što je u toj novoj agendi cilj da se ponište suvereniteti zemalja, da se naprave regije, zone, da se naprave okruzi, kako se već to može zvati u pojedinim državama oko nas, bivšim republikama, njima svakako nije cilj da se da opstanu države kao takve, kao suverene države. I cilj im je naravno da se narodi mešaju, otuda sve izbeglice koje su dovedene po različitim zemljama. One služe da se muškarcima koji su danas u sukobu sa samim sobom, ja bih rekla, i ne zbog nekog posebnog razloga, mislim da se jako puno radi kroz vodu, kroz hranu, da se smanje određene muške karakteristike, muško kao takvo nije predviđeno za opstanak, jednostavno. Mislim da u većini slučajeva se radi o uništenju pre svega muškaraca, što to niko ne govori o tome, to je već druga priča. Uništava se porodica, nastoji se da se naravno uradi, da se radi na sterilitetu, naravno, žena, tako da na kraju šta ostaje? Ostaje poslušna masa, ona koja će da pristane na kompromis, koja će da pristane na komfor i da zameni bilo šta samo za malo, da ne mora da brine ili bilo šta. Ali mislim da, pošto je sada veliki pritisak, normalno je da to iskače u prvi plan i da to naravno najviše pažnje privlači medija, ali treba da se setimo da bez onog dobrog svetle one strane ne može ni ova tamna da opstane. Mislim da ako pogledamo malo, recimo dotaći ću se dlana, ako pogledamo malo sunce i mesec, četvrti prst ovde i breg ispod Apolonov, Apolon, bog sunca, on imao i brata blizanca, koji je bio bog tame, a to je mesec, Artemis. Tako da mi zaboravljamo vrlo često da su te dve sile nekako jedna bez druge ne mogu. Znači, smenjuju se kao što se smenjuju dan i noć. Ovo sada je malo više noć, jel tako, pa se nama čini sve mračno, a u stvari nije tako. Sada je vreme da u tami klice niknu, klice novog koje će na svetlu rasti i stvoriti novo vreme. Sad bitno je da ne budu zli plodovi, da budu dobri plodovi, da se ostvare važne neke stvari, recimo naš kontinuitet da se nastavi.
Nastojaće oni naravno i Boga da otklone od nas, zato se otkida Kosovo. On, njima ne treba Bog. Evo pogledaj šta se dešava u Vatikanu sa ovim poslednjim, koga zovu papom, ali on nije papa, nakon Benedikta, Benedetto XVI, što bi rekli Italijani, papa Benedikt, on je bio zapravo poslednji papa. A ovo je papa uzurpator. Videli ste svi da on nosi, obojica nose tu belu tonaku, papsku tonaku, da je ovaj sišao iz papstva, on bi morao da skine tu tonaku, ali on nije. On je zaključao tu papsku stolicu, ovaj je samo uzurpator, on uopšte nije papa. Tako da mi treba samo malo to da pogledamo, malo izbliza, da vidimo i da nazovemo stvari pravim imenom. A misliš li da postoji šansa da kada ovaj sada taj papa uzurpator kada umre da će sve religije biti poljuljane i da će početi rasulo po svetu? Pa, teško. Teško, ja mislim da je vera u Boga duboko ukorenjena u čoveku, naprosto zato što je čovek po slici Božjoj pravljen. Tako da je apsurdno očekivati da se dese promene koje će da toliko unište veru u Boga da svi krenu da ne znam u šta veruju. Mislim da je u pitanju velika kriza u katoličkoj crkvi, da se dešavaju ogromne promene, čak je pre neki dan procurela vest, naravno to je sve, duboko sam uverena, falš vest, da je kardinalom proglašen sin Soroša, tako da različite nebuloze će se još čuti, tako da ne treba to toliko obraćati pažnju. Mi treba da brinemo o sebi, o onome što je nama bitno. To je prevashodno cilj, da mi kao narod da što više svesti imamo o tome koliko vredimo, šta smo, ko smo, zašto smo, a recimo primer da mi možemo da se izborimo, treba dovoljno da vidimo Novaka Đokovića, pa da nam bude jasno da uz svu mržnju, uz svu silu, sve što imaju na raspolaganju, videli smo šta sve nisu radili da ga skinu i opet nisu uspeli. Nama je to dovoljno kao primer. Pa šta su radili Nikoli Tesli? Jesu li uspeli da ga unište? Pa svašta su pisali, i da je ubijen, i da je ovo, i da on... I ništa od svega toga. Opet Tesla opstaje, opet teslijansko društvo nastavlja da postoji. Samo mi nekako dopuštamo onako tim mirnim putem da kao to zlo prođe mimo nas, ali ponekad moramo i da se otresemo malo, da ne bude prevelik teret. E, sada, Valeri, da pređemo malo na tu stranu ezoterije, mada i ovdje je isto bila ezoterija prisutna, ali evo ovako. Da li ti misliš, a pitat ću da još nešto posle za dlanove, za sinhronicitete koji ti se dešavaju tokom posla, kada čitaš ljudima, ali evo prvo ovo, da li misliš da mi ispravnim odlukama, pravim dobrim, ajde da kažemo dobrim odlukama, pod tim podrazumijem odluka iz duše, ispravnim odlukama, to jest promenom loših navika, koje recimo imaju naši preci, sad ne znam, otac koji je pijandura, ili majka koja je narkomanka, ili otac koji je, nazovimo ga dobricom, dobrica koji sve ćuti, trpi, ćuti i samo ćuti i ćuti da bi očuvao mir, potiskuje emocije i u sebi će da se raspukne. Znači, u sebi gori zbog toga što, ajde kažemo, samo što ne plane, a deluje ovako miran. Znači, nije baš dobrica po sebe. Hoću da kažem da ljudi onako lepo to shvate. Kad postoji ta nesuglasica između muža i žene i posle 30 i 40 godina braka. Dakle, sve su to mane i kad si preterano dobar, nisi dobar po sebe. Ili kad ćutiš, ne kažeš što misliš, pa nisi baš onda onaj pravi. Ne radiš baš pravu stvar.
E sada, to jeste tolerancija, treba biti tolerantan, tolerantan, ok, sve je to, ali potiskuješ emocije i onda posle trebaš da eksplodiraš. Ili sve vreme eksplodiravaš, ali energijom, negativnom. I to se s polja navodno ne vidi, ali se osjeća ko je senzibilno. E sada, malo sam odužio, u svakom slučaju, pitanje je, da li misliš da se promenom tih loših navika, gde vidiš da isto imaš i ti, kao što imaju i tvoji roditelji, pa ti tu klikneš, promeniš to, ne nastaviš istim putem, nego ispraviš. Da li misliš kada to uradi čovek, da se onda ispravlja genetika potomaka? Znači, moj sin, moja čerka će onda, po njima ću možda videti, kada oni budu odrasli i ne ponavljaju uopšte slične greške, da sam ja taj gen ispravio. Da li misliš da je to logično? Pa evo ovako, kažu da geni ne utiču mnogo, ali ja mislim da su oni osnova svega. Mislim da je sve u genetskim zapisima, sve se bukvalno zapisuje, ali da mi imamo zapravo jednu lošu naviku, mi sada, ova generacija, da su nas nekako malo društveno, radili su jedan društveni inženjering, društvene promene nad nama. I to koristeći upravo društvene mreže. Znači, kako su to radili? Recimo, ljudi teže da najpre pogledaju ono što je negativno. Zašto? Zato što je to u survival modu, znači to da te zver ne pojede. Znači, prvu stvar koju gledaš jeste alarm koji se javlja i koji se javlja da bi te zaštitio da ne bi propao. I onda u tom silnom, znači, javljanju, zvonjenju alarma, koje je izazvano naravno konstantnim radom da se mi otupimo što više, jer zvoni, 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 na kraju ti je savršeno sve jedno i baš te briga za sve što se dešava. Jako je važno da mi to znamo, da mi osvestimo da se to namerno radi sa nama i da se ljudi recimo što više svađaju jedni sa drugima i to se naprosto hrani. Radi se na tome da ljudi svoju energiju i svoju pažnju, a danas je pažnja moneta, znači nije novac moneta, nego je pažnja, radi se na tome da ti se otme pažnja, jer tamo gde ode tvoja pažnja, otići će i tvoja energija. Ako ti se usmeri pažnja na ono negativno, tvoja energija će biti negativna, odnosno zatrovana namerno negativnom energijom u koju si uvučen. Znači da misliš da samo loše vlada, da misliš da neće biti dobro. Ja mislim da će biti dobro kod nas. Ja mislim da je naša genetika fantastična, jer ako se okreneš oko sebe i pogledaš, prvi smo u ovom, prvi smo u onom, prvi u košarci, prvi u tenisu, prvi u matematici, u fizici, imenuj bilo šta, mi smo tu prvi. Dakle, a zašto mi sve smatramo da to nešto ne valja, da nije u redu i dresiraju nas kako ne treba obratiti pažnju, ne treba pomoći čoveku. Danas sam videla jednog čoveka seljaka, vraćala sam se iz grada, onako uvoštio se, ko zna koliko dugo luta, mršav kao grana i pokušava da zaustavi ljude i ja primetim da nešto sa njim nije u redu. Znači, to je bilo ispred porodilišta, bila sam u centru, znači ispod Moskve dole i ja naravno zaustavim saobraćaj, skrenem kolima desno i pitam šta mu treba. Znači, treba obratiti pažnju na čoveka, on zamuckuje, on ima problem i nije jeo ništa, ja izvadim šta sam imala u novčaniku i dam mu. Ne pričam to zbog toga, nego troje njih je prošlo pored njega i nisu ga pogledali. Znači, ni obratili pažnju nisu na njega. Pa to ne ide tako. Znači, mi moramo nekako da primetimo jedni drugi. A kako ćemo da primetimo? Tako što nećemo se plašiti jedni drugih. Neko ima, neko nema. Ako ti bilo šta preostane, pruži drugome. Ako nemaš, pruži lepu reč. Obrati pažnju na njega. A ne trošit ćeš pažnju na telefon i ko zna na šta, a nećeš obratiti pažnju na jednog živog čoveka koji se nalazi trenutno u problemu i ko zna kakvo mi je, znači pruži mu prvu pomoć. E to je ono, hoćemo li mi obratiti pažnju na ono što je dobro, a ono što nam se čini da je problem, da pokušamo zajednički da ga rešimo.
Ja imam neke kuce ovde u pansionu, recimo blizu, koje sam spasila i nastojim da udomim. Ne uspevam, zato što naprosto ljudi iz nekog razloga smatraju da ti psi srednje veličine nisu podobni za kuću ili makar da čuvaju dvorište. Šest pasa imam. I šta se dešava? Niko ne obraća pažnju, oni su već 6-7 godina u tom pansionu i niko da se seti uprko svemu da kaže ajde možda imam tu nekoga poznajem pa pitaću, ne, to prolazi kroz tišinu, dok moji studenti ovo najbolja verzija sebe i hiromantija se nisu setili za novu godinu da skupe pare za njihove kućice, pošto se sve živo raspada. I eto, znači, ja vidim nekako, ima tendencije sada da se ljudi bude, da hoće nešto da urade, znači da primete, eto, čak i te životinje koje su u nevolji, ja ih hranim, plaćam pansion, do sad sam čak i radila u pansionu, pošto su ti ljudi bili otišli u inostranstvo, da za srećom, međutim, to je kratko trajalo, taj odlazak, jer su videli da tamo sreće u stvari nema, da čovjek može i ovde da pravi i da radi i da ovde podiže privatni posao i da se ovde potrudi, da nauči nove stvari, da pokuša sebe da jednostavno podigne i da napravi od svog života nešto kroz konkretno znanje, konkretan rad u razmeni, kako god hoćeš, ali mi moramo da naučimo da obraćamo pažnju na pozitivno, Miloše, jer ako mi ne budemo gledali na sebe kao na vredne. Oni koji imaju, ima mana, milion mana, kao i svi drugi imamo milion mana. Ali ako mi sebe pogledamo iz ugla onoga što mi znamo, umemo, možemo, znači mi bi trebalo onda da budemo svesni da mi možemo da promenimo i naše navike. A u čemu je fora sa menjanjem navika? Prosto je promeniti navike. Imaš svest o tome da recimo nešto ti ne ide, ali da nešto ne možeš navodno. Ali to je samo ubeđenje. Navika se bazira na ubeđenjima, na uverenjima koje si stekao zahvaljujući nekome da ti nešto ne možeš, na primjer. Gde to pišemo? Sve se može, sve se da naučiti. Evo ova grupa koju sam sad pomenula mojih studenata, imam 140 studenata na najboljoj verziji sebe. 70 njih je dobilo od mene, u stvari svi su dobili na poklon kako da podignu biznis online. To sam im poklonila gratis. Da ono što su naučili, znači da bi došli do najbolje verzije sebe, da probaju da na neki način i to iskoriste, ali kako? Tako što će da podižu biznis online. Zašto? Što je lakše menjati spolja nego iznutra. Razumeš, kad nešto meriš, tebi je mnogo lakše da ti to promeniš. I onda su polovina je rešila da promeni u svom životu nešto. Jedan momak, na primer, Zoran Smiljanić, on je šta uradio? Hteo je da vozi taksi, ali ono ne uspeva da dobije licencu zato što od gradu, ne znam, treba ne znam koliko da bi dali pravo da polažeš poznavanje grada. Jednom godišnje, valjda to dopuštaju. Tako da on ne može da radi taj posao. Ja kroz priču saznam da on u stvari poznaje kriptovalute. I mic po mic, mic po mic, ja skapiram da on zna sve o kriptovalutama. Ja kažem, čekaj, ako ja od tebe mogu da naučim sve o kriptovalutama, nama to treba, zato što će da bude uskoro. Hrt moj ovde prepao se zato što su se sakrio ovde iza kamere. Ako čujete nekoga da diše, to je on, zato što kad je bio mali bacili mu petardu pa se sad uznezveri kad god čuje mukica. Sakrio se među knjige, pošto iz druge strane su knjige. Znači, ja sam shvatila onda, ja kažem, pa dobro, ajde ti onda napravi kurs nama za početnika, ali da bude sve od A do Š. I tako se i zove kurs kriptovalute, kurs, tako se zove, gde možeš da naučiš sve što ti treba za male pare i da znaš kako da ispravno to koristiš, a ne ono, mi učimo, ne znam, od nekog, ono te vuku na levu stranu, desnu, da potrošiš što više para. Ne. Znači, postoji to. Imate, recimo, Luni Farma, oni imaju svoju farmu, gaje lavandu, imaju sve što hoćete, krave koje imaju, nisu videle veterinara, ne znaju šta je antibiotik. Znači ti možeš da poručiš kod njih zdravu hranu.
imate Ljiljanu Pavković, ona od klice do proizvoda, sve sama radi. Znači, nećeš da budeš gladan. Naučiš kod nje kako ćeš od klice, da uzgojiš klicu ti i da napraviš sebi, ako imaš malu bašticu, a možeš čak i u visećim onim, da napraviš sam hram. A da ne govorim o umetnicima, da ne govorim o ljudima koji se bave svim onim što spada recimo u ezoteriju, kako bi ti to lepo krstio. Znači, sve ono što bi mi duhovno i duševno mogli sebe da podignemo, da budemo na mnogo boljem nivou, pa ovo moji studenti hiromantije. Znači, kod nas svako ima neko solidno znanje koje može da se upakuje, koje može da se, zašto, od zapada se uči, nije sve loše na zapadu. Naučiš od njih kako da napraviš tu strukturu, da li je to usluga ili proizvod, imate, da li mi je to tu, izvini, molim te, moram da se podignem da bih ti pokazala nešto. Aha, a kako? Evo, recimo, ajde, to su sve ljudi, šta oni rade, mislim da je to jako važno da mi znamo. Evo, recimo, žena koja pravi torbice. To je toliko fino, mislim, ja ne mogu da, nemam reči iz Slovenije. Znači, evo, ovo sam pričala, ovi su iz Srbije, iz Vojvodine gore. Evo, iz Makedonije. Žena koja pravi od epoksidne smole, pravi nakit. Mislim, da li treba nešto reći? I drži kurs, znači, ne samo što prodaje stvari, nego izdrži kurs kako ti da naučiš da radiš ovaj nakit od epoksidne smole. Ja nemam reći da kažem koliko su ljudi generalno sa naših područja sposobni, ovo je moj kad tako vidite nos u kadru, koliko su ljudi kod nas sposobni. I to naravno, tržište je sada veliko. Nije samo da oni hoće nas da inglobiraju, da znači budemo mi globalno društvo, nego i mi treba da shvatimo da je to dvosmerna ulica, da mi možemo, sada nam se otvaraju sve zemlje BRICS-a i Evropa, dogod bud izdržala taj pritisak koji je na njoj trenutno, koji se još ne vidi, ali će se videti. Znači, neće njima biti lako, ali nama će opet biti lakše nego svima koji su u Evropi. Znači, mi imamo to dvosmernu tu ulicu i mi možemo naše proizvode da plasiramo u inostranstvu. Imate ljudi koji rade knjigovodstvo, imate ljudi koji rade organizaciju izvoza, shipment, koji imaju firmu da može da ti sve ono što ti imaš izveze ili da ti uveze nešto. Znači, u grupi sa kojom ja radim, znači ja ću se potruditi da napravim jedan mali sajam. Ja se izvinjam sad što je to sad kao, ali hoću da kažem, namestilo se jednostavno tako da mi ne shvatamo da mi to sve imamo, mi sad treba na tome da radimo. To smo mi gori od drugih, izvinjam. Ali ima i drugih, recimo, vidi se po ovim podcastima o biznisu, pa samo tvoj podcast čovek da pogleda koliko zanimljivog sveta prođe, šta svašta možeš od njih da naučiš i ceo region to gleda. A zašto ne bismo zajednički radili? Sa čemu je problem? Mislim, nema razloga da se mi svađamo za tuđe interese i tuđe, da što bi rekla moja majka, da ne kažem nešto na J, koja se završava na B. Znači, mi zaista možemo da onu svetu stranu da stavimo u prvi plan. Jeste da mi imamo to, taj mehanizam da prvo će da izreagujemo, prvo ćemo odreagovati na negativno, naprosto iz straha, jer je to prirodno ustrojstvo čoveka da sačuva sebe, ali ako shvatamo da nema tolike opasnosti i da nam u strahom uteruju nas u stanje da gubimo vreme, da ne bismo sebe podigli, e onda mi jednostavno ne treba da se žalimo ako nam bude loše. Zato navike ćemo promeniti, Miloše, ako budemo odlučili da iskažemo ono što znamo i da to stavimo na tržište, da nađemo način, ne da odemo pa menjamo vreme za novac, nego velika, svet je veliki. Danas nema potrebe da se mi žrtvujemo i da podižemo, ne znam, Nemačke, Austrije i ostalo. Mislim, ja iz tog razloga sam protivna tom nekom evropskom putu.
ili da radimo ovde za neke sitne pare, oni one benefite koje dobiju od naše države uzmu i onda odnesu i fabrike i pare, narod ostane na ulici i ne dobije ni ono ni penziono ništa. Znači, mi moramo malo da kažem da se trgnemo, ovo je digitalno vreme, hteli mi to ili ne, i u tom digitalnom vremenu, bez obzira hoće li biti digitalni novac ili ne, a najgora varijanta koju bi oni voleli, ali što je babi milo, to je se i snilo, jeste da oni kao zamene to, kao da te prisile, da ti promene novac u banci za digitalnu monetu i da upravljaju tobom. To bi bilo moguće ako bi čovjek stvarno bio uhvaćen na spavanju, ali to nije moguće. Zašto? Zato što su oni izabrali da rade kao ovaj, fleke od leoparda, da rade malo jednu u jednoj državi, drugu u drugoj državi, da su oni to radili unisono kao što su radili sa zatvaranjem, pa onim pandemijskim, to bi im možda još i nekako i prošlo. Ali pošto oni su videli da se narod buni, ne ide im to više, nisu u stanju da to drže svi odjedanput i jednako, a videli smo i ovo sa bocama kako im je prošlo. Znači, izgubili su poverenja, ako im je neko i verovao, danas je to jako teško. Drugo, alternativa se pojavila, alternativa je izuzetno jaka, a to su zemlje BRICS-a. Znači, svako bira šta voli, to izvoli. Oni su nastavili u perspektivi regionalizacije, gubljenja suvereniteta, otimaju Kosovo kao da je to njihova prćija, ali mislim, to neće proći. Mislim, trude se oni, čine oni sve, ali mislim i mi se pitamo. A na jednom malo manjem uzorku ćelija jednog društva, porodica, da li se tu da li misliš da se tu ispravljaju greške? Da li misliš da se tu, da to utiče kada čovek promeni svoj karakter na bolje, kada promeni te loše navike koje su možda imali preci? Da li misliš da se po stanju deteta to može videti da li on to promenio ili nije i da li to utiče na potomke? Ovako, ja bih pogledala na drugu stranu, na suprotnu stranu. Ja bih pogledala na suprotnu stranu iz razloga što smo mi jedini narod na svetu koji je žrtvovao polovinu svog stanovništva za slobodu. Znači, šta to mora biti u našim genima da bi to bilo zamračeno nekim uzorkom ljudi koji su predstavljeni kao pijanice, ne znam, ovakvi i onakvi, ima i toga, ali to se iznosi i stavlja u prvi plan da bi se zataškalo sve ono što je dobro, da bi se nama oduzelo pravo da pripovedamo i da pričamo onome što je dobro. Ima loše, bez danjeg, ali radi se na tome da to loše ide u prvi plan. Kako? Pa recimo, ja sam radila u Italiji 22 godine sa ženama i decom i starcima žrtvama porodičnog nasilja. Oni su u Italiji pre mnogo pre nas uveli taj zakon gde ako neko maltretira ženu i decu, muž, on jednostavno ostaje kod kuće, a žena biva emarginalizovana i zatvorena u neku sigurnu kuću. A gde je sigurnije od svoje kuće, a muž da bude emarginalizovan i zatvoren? Ako je asocijalan, ako tuče, znači on treba da ide na rehabilitaciju. Znači namerno se radilo, to se davno krenulo sa time. Znaš, i to kao oduzimanje dece porodicama koje nemaju. Izvini, s kojim pravom? Znači deca su sada postala, radi se na tome da deca postanu društveno vlasništvo. To ne može da bude. Naprosto ne može da bude. Zašto? Zato što se nastoji da se uništi ćelija porodice. Ćelija porodice znači onoga časa kada se posvađa, kada ja posvađam muža i ženu, dete je moje. Znači, stavljaju se upravo te slike, znači zaboravlja se da je polovina srpskog stanovništva dala svoj život za slobodu. To se zaboravlja. Zaboravlja se da nije bilo, da je postojao zakon kojim je bilo zabranjeno da se prodaje dedovina. To je bilo, to smo zaboravili. Zašto? Da bi mogli da se namire oni koji su korumpirani, da bi se njima dalo ono što drugima pripada,
jednostavno to prodire u najsitnije pore društva. To treba da se, pošto rekoh malo pre, digitalni svet, to je dvosmerna ulica, treba svakog od tih koji napada na porodicu, svakog poimence prozvati, staviti mu sliku pa da za njim ostane trag. Ti možeš da ga izbrišeš u jednom sektoru, ali ne možeš svuda. O njima će ostati trag. Sve što je neko loše uradio, to treba da se priča o tome. Znači, treba da se pokazuju. Ne smeju da ostanu prikriveni iza funkcija. Funkcije su naše. Oni su uzurpirali, ti koji pogrešno rade, uzurpirali su naše državne funkcije. Znači, onaj ko radi protiv naroda, tom treba staviti sliku, ime, prezime, šta je uradio, a šta je trebalo da uradi, a nije. Znači, to je posao naroda, to je posao društva, a posao porodice jeste da ne naseda na priča o tome kako je, ne znam, bolje ako ljudi žive slobodnije, ako imaju više iskustva, ako se razvode kao prijatelji, ako imaju, ne znam, žena više iskustva, muškarac normalno da bude kao leptir i tako. Nema veze što će da zaradi ko zna kakve boleščine koje danas haraju svim, na svim frontovima. Nema veze što će da mu dođe iz dupeta u glavu tek kada ostari, pa kad nema više nikoga ko će da mu pomogne. Znači, mi smo zaboravili mnogo toga. Zaboravili smo naprosto kako funkcioniše to društvo, da kada ti imaš svoje potomstvo, to potomstvo će tebe sačuvati posle. I ne može se više raditi na tome da bratu ostane sve, a sestra dobije šipak. Znači, to je ravnopravno. Ako su kod nas muškarac i žena u starini bili ravnopravni, onda je i nasleđivanje ravnopravno. Znači, mnogo tih aspekata moramo malo iznova da pogledamo i da ponudimo društvu kada budu sledeći izbori, da se zaštiti zemlja, da se vrati zakon o neotuđivosti dedovine, da se time spreči da multinacionalne kompanije uzurpiraju ono što je blago našeg naroda, da se spreči, znači, krađa, pljačka, to je naravno sada sve je potpomognuto da bi se što više rasklimale strukture društva i da bi se došlo do toga da drugi preuzmu to, a ne mi da budemo vlasnici. Onaj ko od nas misli da će moći nešto da ga zaobiđe, vara se, zlo kuca na sva vrata. Na svaka. Znači, nema šanse da neko bude pošteđen. Znači, bitno je da mi imamo svest o tome da smo zajedno jači, a razdvojeni smo zaista lak plen. E sada, Valeri, da li da pređemo na dlan, da te pitam to o sinhronicitetima nekim dok si radila tako ljudima, koje su ti se stvari još tako zanimljive dešavale, to bi isto volio da čujem. Ajde prvo ovo, pa ćemo to kao posljednje pitanje. U vezi ljubavnoj, momak i devojka, ili u braku, ili u vanbračnoj zajednici, nebitno. Dakle, jedan par i kada tu ima emocija i vatre sa jedne strane, to automatski znači da mora da ima i sa druge strane. Da li je to uvek tako? I obratno, znači kada nema emocije kod jedne osobe, kod jednog partnera, onda nema emocije ni kod drugog partnera. Da li je to uvek tako? I samo kada recimo ono kao što se dešava, raskine jedan drugome, pukne veza, jedan plače i jedan ode ono hladovina. Da li taj što plače, zapravo plače ne iz emocija, nego iz povređenog ega. U smislu, eto, ja sam bio vezan za tog partnera, to je moja svojina, jel? Moje. Nema vlasništva. Nema Da, vlasništva. tako je. Da li misliš da je to tako, da je to pravilo, kada ima emocije na jednoj strani, ima i na drugoj. Kada nema
unutra, mislim, bez obzira šta taj je činio, radio s polja, prikazivo, ne prikazivo. Kada ima unutra, ima i ovamo, kada nema, nema ni tamo. Pa ovako, hemija, kako ja to volim da zovem, to je kada su obe strane u isto vreme zainteresovane, da kažem, zagrejane jedna za drugu. Ali ono što sam ja iz dlanova naučila jeste da su najduže veze i najsrećnije veze, ljubavne veze, one koje su rođene iz prijateljstva. Znači, ljudi su se poznavali, znali su mane, znali su dobre, loše strane jedno drugoga i nekako su uspeli da kroz vreme od toga naprave zlato, naprave ogromnu vrednost. Znači, jako je važno to poverenje koje čovek izgradi u drugog. Mi imamo nekoliko nivoa, pogledamo iz ugla dlana, imaš taj materijalni nivo, to je bazni taj nivo, gde je telo u pitanju, telo koje nosi sve redom, znači od genetike pa preko memorije do budućih zapisa, ali ono nije ništa ako tu nije i posrednik um, jer um mora da razlaže, da slaže, da preslaguje, da daje značenja, ali bez emocija nema naboja, bez emocija nema definicije. Znači uvek kada postoji neki događaj, a ako postoji i emotivni naboj, onda se tom događaju pridaju pozitivne ili negativne strane, znači obeležja. Tako da kod nas je važno da u ljubavnoj vezi shvatimo ne samo ono što je dobro za nas, nego i za drugu osobu, jer tu je dvoje u vezi, nije jedno. Ne može čovek samo na sebe da gleda. Svaka veza gde čovek gleda samo na jedno mora da propadne. Znači, to je onda jako uzak, sužen interes u pitanju. A druga osoba nikada nije tvoje vlasništvo. Nismo mi ni sami sebi vlasnici. I to što smo dobili, dobili smo od naših predaka i od toga da napravimo nešto pametno. A ne da to protraćimo i da prođe život i onda kao jao, pa mogao sam ili nisam mogao, mislim. Treba upravljati vlastitim resursima na mudar način. Najbolji način je praviti dobru porodicu sa osobom za koju osjećaš da je biće koje tebi u potpunosti odgovara, imaš i sigurnost da je to tako i sa drugim. Znači, nikako ne sme da bude da prevagne ubeđenje jedne jedinke na uštrb one druge. Jer ne treba da zaboravimo da postoje ljudi koji se nalaze i u teškim životnim situacijama i možda nemaju neki drugi izbor. Danas je interesna sfera najzastupljenija. Znači, važno je da li neko nešto ima, a ne da li neko nešto jeste. Tako da jako je važno da različiti aspekti, jer mi nismo tako monohromatski, nismo mi samo u jednoj boji i nijansa, bebo, pusti ga da prođe. I nismo u samo toj, recimo, jednoj nijansi. Nismo ono, multicolor. Različiti su aspekti, različita značenja, različiti nivoi. Mi se menjamo kroz vreme. Učimo, a ko ne uči, taj nazaduje. Ko ne napreduje, taj zasigurno nazaduje. I sada, Valerija, eto, voleo bih da nam opišeš, da nam daš tako neke pa neke detalje šta ti se sve dešavalo kad si gledala dlanove ljudi, recimo ti neki, nazovimo ih sinhroniciteti ili kako god, ti neki uvidi, mislim, to je fascinantno da se to rodi iz prostog gledanja u te linije. To je neverovatno. Možeš li nam To je ispričati naš pojam. šta se dešavalo, na primjer, da kažeš nekom da mu je baka bila ovo, ili deka je radio to, ili, mislim, tako neki detalj da neko ono potpuno ostane oduševljen ono nakon gledanja. Pa ima dosta ljudi zato što neki dlanovi su jako čitljivi, da kažemo, vidi se baš sve. A bude tako da recimo budu deca iz različitih brakova, pa onda se vide neke stvari. Ali ono što mi je bilo fascinantno,
što me strašno iznenadilo i to sam mislila da se desilo jednom, međutim primetila sam da se dešava više puta. Sad, stvar je zaista milion posto tačna. Meni je pomagala jedna devojka i recimo ona je gledala prvi taj kontakt sa ljudima je ona imala i zakazivala bi sastanke. Neki put, recimo, iz nekog razloga, uglavnom zbog puca, ja bi, recimo, nekoga morala da prebacim. I onda tako prebacim jednu osobu, prebacim drugu, za kasnije, imala sam ta kao, nazovi, kašnjenja. I šta sam primetila? Ja bih izabrala, recimo, od dvoje ili troje, kako kad se podesi, da izaberem nekoga da ga premestim i onda pogledam, sednem, recimo, za tu nedelju da radim analize. I u toj nedelji, svi su rođeni u julu, na primjer. Ja nisam mogla da znam da su oni svi rođeni u julu. Da sam izabrala osobe koje su rođene u julu. U jednoj nedelji imala sam samo ljude koji su rođeni u julu, na primjer. I ja sam rekla šta je to? Kako to može da bude? Ja sam bila oduševljena tim nekim, da kažem, tim nekim, da kažem, sinhronicitetom, da od svih tih mogućih ljudi svakog rođena u nekom mesecu, izvinjam se sam momenat, pošto moja beba, on čeka da ona njemu da beba koja ima 17 godina i ne da niko da prođe pored nje, pošto je policajka, onda ona određuje, ti možeš, ti ne možeš. 17 godina stara. Da, nju sam uzela iz Šinteraja. Živela je na ulici, pa su je tukli nekim šipkama i onda ona se naljutila na ljude i počela da laje i da ih juri i onda su je zatvorili. I onda 17 godina, ja prvi put čujem da neko kuče toliko živi čovječe. evo je, pri kraju je, ali ja mislim da će da izgura još 17 ima. Preslatka je sa ogromnim očima. Beba je živala na ćošku jednom na padini i tamo je, evo sad ne da niko da prođe pored nje. Dobro, sad je čista situacija, račistila je sve ko može da prođe, ko ne. I ona je ostala tako, da kažem, zaboravljena u tom šinteraju, dok je ja jednom nisam videla u feedu, a to znači da bi ono kao da bi je da bi završila svoju životnu putanju tamo i onda sam ja napisala nisam je ja zaboravila i otišla sam po nju jedva su mi je dali kao opasan pas navodno i tako sam je izvadila iz Šinteraja i ona je evo sada i dalje evo treća godina kod mene i uživa u svojoj starosti određuje ko će kad gde da prođe. E, a drago mi je što si pomenula malo pre to da jedna čitava ekipa tako se zaredi i svi su rođeni recimo u junu. To sam nedavno Da, to je slušao vrlo u jednoj neobično, emisiji, ali jedna pedijatrica o tome pričala, da. da. Da recimo odjednom joj dođu taj dan klijenti, svi klijenti su tako rođeni u jednom znaku, tako nešto. Zanimljivo. A reci mi ovako, da si nešto rekla nekom koji je onako ostao Da. bez teksta. Da. Jesam, pa više puta ljudi plaču, jednostavno suze rone, jer kažem im nešto što niko drugi nije znao sem njih. A znači neki podatak koji samo te osobe znaju. Ja sam čak i neke okačila kod mene na Instagram, tako da ta svedočanstva o tome, jer zaista postoje neke stvari koje ljudi kriju u sebi, nose dugo godina, i onda jednostavno u tom razgovoru sa mnom kroz linije na dlanu mi dođemo do toga da to ispliva na površinu, da ispliva neki podatak, jer je on baš bukvalno vezan sa određenom tipologijom dlana, sa određenim zapisima na dlanu. I onda posebna je situacija kada ljudi kažu pa to je istina, moj otac ili moja majka su upravo to mislili, to hteli, to radili. Znači, dese se ta neka prepoznavanja gde ja njima, da kažem, izvučem iz dlana neke podatke za koje su oni možda nešto nazirali da bi moglo da bude, ali nisu imali sigurnost. I recimo,
Vrlo često se dešava da ljudi recimo ne znaju da imaju neki problem, a dlan već pokazuje da su oni u nekom problemu. I recimo to, na primer, nastojim da im pokažem i da im pomognem da sprečim da se dođe do tog problema, da ga reše pre nego što se pojavi prvi ono konkretni znaci tog problema. To mi je posebno drago. Mislim da tu već sam negde ono odužila, ono što se kaže, kada to postignem, mislim da mi je to najbolje. Ili kad neko se uspava, pa ne zna gde mu je talenat, ne zna šta bi sa sobom, a ja recimo konkretno vidim šta bi mogla ta osoba da uradi, kako, šta joj je potrebno, na koji način da dođe do toga. I posebno mi je to drago kada mogu da rešim neki problem, da pomognem u stvari da ta osoba reši problem. Ali ja vidim recimo način na koji je najbolji da se do toga dođe i nekako okuražim, ohrabrim osobu da se suoči sa tim jer rešenje ima u rukama, ali nikako da stigne do toga da to uradi. Tako da ovde recimo su podaci o tim nekim ljudima sa kojima ja pričam, gde uvek zabeležim po nešto, šta sve ljudi mogu da urade, šta bi onda mogli da pokrenu, kako da se suoče sa nekim problemom, a nisu ni svesni recimo da je to nikakav problem u odnosu na sve ono što oni mogu da urade, a nisu ni svesni. I to isto vrlo često se dešava, jednostavno neko ih ubije u pojam. I onda oni nisu u stanju da dođu do rešenja naprosto zato što ga ne vide. Jer im je neko stavio ispred očiju ne. A oni u stvari samo treba sebi da dozvole, recimo, da se opuste i da kažu ma ja to mogu, zašto da ne. I onda ja uvek zamolim ljude da mi se jave nakon mesec, dva, tri, da vidim kako ide, da li imaju neki problem, šta su uradili ili recimo neko na poslu nije mogao da kaže nešto, nije se usuđivao, imao je pogrešan stav i onda su ga svi ono uzimali na zub i onda se je rekla treba da uradiš ovako, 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 pa onda nakon toga to. I onda polako, vidjet ćeš da će se situacija promeniti. Znači, ako ti dođe recimo neki kreneti stres, treba da sa disanjem promeniš to. Znači, ne smeš da sebi dopustiš da te ljudi razgolite u tvoje slabosti. Slabosti treba sakriti, a staviti u prvi plan one dobre stvari. Ne sme čovek sebe da razgolićuje pred neprijateljem. Pred neprijatelja izlaziš do zuba naoružan, pa makar nikad ne iskoristio ništa. I što je najbolje, najbolje jeste da ne iskoristiš ništa od tog oružja, ali ga demonstriraj. Ali je bitno da ne treba oćutati, ne treba okretati drugi obraz. Treba pokazati kuraž, treba pokazati da si hrabar. Nikada ne treba ustuknuti pred neprijateljem. Treba mu pokazati da možda u tom trenutku jesi jači, ali ja ću naoružan da se vratim. Znači, nikada ne treba ustuknuti pred neprijateljem, a sebe smanjivati pred drugima nikada. Uvek kažeš, možda si u pravu u ovom trenutku, ali to ne znači da ćeš doveka biti. Na lep način staviš čoveku do znanja da možda sad može nešto da radi jer je u poziciji, ali neće to trajati. Znači, uvek braniti sebe. I normalno, ako vidiš nekoga, uvek braniti i drugoga u nevolji. Ne mora Bog znači šta čovek da radi, gde da se bije, dovoljno je da pozove policiju ili da izgalami se na tog nekog koji je nasilan, navalentan. Znači, treba skrenuti pažnju, uvek pomoći nekome koji je u nevolji. Znači, onoga časa kada shvatimo da smo mi jedni drugima podrška, nama će se svet okrenuti totalno. A dlanovi pokazuju da smo mi neizmerno bogati. Naša genetika, svako od nas, evo ovaj primer što sam dala, ovih 70 ljudi od 140, znači oni su fenomenalni. A to znači da polovina ljudi sada kod nas, ovako kako jeste, mogli bi da naprave čudo, samo malo da imaju ono da u glavi ideju
da mogu. Ne treba niko da im da potpis i tapiju da moram ja da sedim i da čekam da mi neko nešto da. Ako sediš i čekaš da ti neko nešto da, to će skupo na kraju da te košta. Bolje da čovek ustane i sam radi za sebe. A dlanovi pokazuju da mi imamo i fizičku snagu, da imamo i sposobnost, znači razmišljanja. Imamo i nadareni smo šestim čulom, ono je daleko jače od intuicije. Šesto čulo je vezano za telo, za genetiku, a intuicija je sposobnost uma da iz mase podataka, to je naša artificijalna inteligencija, intuicija. Mi smo znači sposobni da iz mase podataka izvlačimo neka najpribližnija rešenja. Otuda nastaje artificijalna inteligencija. Po uzoru na naš um, sve što je digitalno, to je slika naše unutrašnjosti. Mi smo bića božanskog porekla, po meni, zato što imamo sposobnost da sve ono što zamislimo, to i ostvarimo. To samo Božji naum, promisao Božja može da inicira u čoveku. Ne može ništa ni iz čega da se stvori. Znači, to sve postoji u nama kao posibilita, kao mogućnost, kao opcija. Znači, to treba mi da iskoristimo. Znači, gde piše da ja moram sebe da ograničim i da kažem ja to ne mogu ili ti to ne možeš? Ko to kaže? Znači, ko kaže da mi kao Srbi, kao narod, ne možemo svoju zemlju da odbranimo, sačuvamo? Kosovo jeste Srbija, meni je jako žao za sve one koji bi voleli da to bude drugačije, ali postoji jedan nebeski zapis i to je kroz legendu stiglo do nas, da dogod mi budemo verovali u Boga, da to Kosovo nigde neće da ode. I ne može da ode. Mislim, trude se oni. Piše se sad jedna nova istorija. Sve to u toku. Ali ako mi rešimo da od danas, da to neće biti moguće, onda neće ni biti moguće. Ko kaže da nekakav tamo potpis nekoga, ako neko predstavlja narod, on pre svega ne može, to nije njegova ćaćevina, da otuđi nešto. Znači, to je logika da ono što mi imamo kao narod, kao država, to je naše. Naroda. Pripada narodu, ne pripada nekome ko je rešio da to uzme. Mi gledamo sad, ovdje se okrenemo oko sebe, jasno nam je kao dan da, što bi rekla moja pokojna majka, ko je jači taj kobači. Logično je da onaj koji je jači, on će sve da učini da te uveri da nisi u pravu, da ne znaš, da ne možeš, ali to nije tako, jer realno mi možemo sve što stvarno možemo da zamislimo. Ja mogu da zamislim da je Kosovo kroz 100 godina prepuno Srba i ja verujem duboko da će tako i da bude. Ko kaže da to ne može? I evo, Valeri, još jedno pitanje sa ovim da završimo. Dešavalo se dakle da nakon pitanja dlana, kad se ti neki ljudi bukvalno rasplaču, jer im kažeš nešto što su samo oni znali, dešavalo se, ja mislim da su ti tad ljudi najviše pod utiskom i tu je najbolje, najverovatnije da će doći do promene. Hvala Bogu na bolje. Da li se dešavalo da oni donesu nakon susreta sa tobom sudbonosnu odluku koja promeni život? Da. Evo, nedavno mi je stigla knjiga jedne osobe koje su rekli da treba da ide u dom, da treba da gleda da kako će da se u starosti da nađe to neko sigurno mesto, a da to što ima da ostavi, ne znam, da jednostavno gleda na budućnost. Naravno, ta osoba je budućnost gledala potpuno drugačije, kao i ja, na njenu budućnost, i rekla sam zašto ne putovanja, zašto ne preseljenje u novu državu, zašto ne izdavanje knjige. I tako se i desilo. Osoba mi se javila, umesto u dom otišla je u potpuno desetu državu, fenomenalnu. Objavila je knjigu, ja sam knjigu dobila. Tako da mislim da nema boljih primera nego kad tako dođu poruke, stignu dokazi
da je neko promenio svoj život na bolje i da u stvari ono što se kaže u priči o talentima iz Biblije, znači ako ti Bog dao neki dar, ti ga iskoristiš, pa tebi onda će da ide sve dobro. I zdravlje, potpuno rešeni problemi zdravstveni. Znači kad si ti srećan, kada sijaš iznutra, znači nema prepreke za tebe. Ali ako ti sebe stavljaš u neke okvire, to pre ili kasnije negde mora da pukne. Ali kad puca, to puca u štetu, ne puca u dobro. Puca u dobro ako ti smogneš hrabrosti pa kreneš u nešto. I ja uvek imam, da kažem, tu naviku da dajem podršku. Bezrezervnu podršku ljudima koje su svi nešto ubijali u pojam, a oni sede nekako, da kažem, zakovani, zaključani u tim nekim ostavama tuđih, skraćenih, suženih umova. Znači, ne sme čovek sebi da dozvoli da ono što je dobio od Boga smanji. Ovo je sad najbolji trenutak kada je velika kriza. Miloše, najbolji trenutak za ekspanziju je sada, zato što su svi zakoni nevažeći. I mi ne treba da čekamo da drugi nama ustabile zakone. Mi treba da ih donesemo. Mi treba da postavimo one zakone koje mi želimo da budu važni. Gde kaže da mi ne možemo da odozdo napravimo revoluciju? I to renesansu, onu pravu renesansu Srba. Ja kažem isto to i drugi narodi mogu da urade. Ali šta je bitno? Bitno je to da to što imaš od prastarog, od simbola, od tradicije, od narodne nošnje, od jezika, od kulture, od sposobnosti, konkretnih sposobnosti. Pa samo to da mi krenemo da koristimo i da pričamo o tome, a ne da pričamo o negativnim stvarima. Treba pričati o pozitivnim stvarima, šta smo sve sposobni da uradimo, a ne šta nismo sposobni da uradimo. Šta se negativno dešava? Briga me za negativne vesti. Meni je vest pozitivna vest. Meni je vest ako ja budem mogla da, i to ću da te pozovem, da dođeš baš kada budem odlučila da napravim taj Expoholic Fest, gde ću da predstavim te ljude koji su našli, smogli snage da sebe podignu u tu najbolju verziju, da pokažu da imaju i da im ništa ne smeta, što može i da se ratuje okolo, oni će da dižu sebe i svoje znanje kroz proizvodnju, kroz usluge i da žive od toga. Ko kaže da moraju da se isele, da moraju da napuste ognjišta, da moraju da odu, gde to piše? Mi Da, da, smo da. stvorci naše sudbine sa verom u Boga, naravno, jer ako ti imaš taj sistem vrednosti u sebi, znači, po liku Božijem si pravljen, pa šta onda možda ti bude nemoguće? Ništa. Tako Sve ti je moguće. Valeri, hvala puno na današnjem izlaganju, na energiji, na svim informacijama, na pozitivi. Hvala svim gledocima koji su ostali sa nama do samog kraja intervjua. Nemojte zaboraviti, eto, zapratite Valeriju, imate dole... I još nešto, ako mi slobodno, dozvoliš, slobodno. Ja bih čestitala svima predstojeće praznike i ove i jednu i drugu, da kažem, jedan i drugi i treći kalendar, koji god. Samo neka dobro misle i dobro će im biti. Znači, sa punim srcem neka veruju to što žele i ostvarit će to. Znači, od njih zavisi, ne zavisi ni od kog drugog. I u tom smislu želim da im poželim srećne praznike, srećnu novu godinu i da bude i beričetna. Da, ja u posljednje vreme samo kažem, neka vam ova bude bolja od svih prethodnih. Živi, zdravi bili, sve neka je dobro. I evo, čisto da napomenem, mi ovu emisiju snimamo u 7:40 uveče, evo sada je toliko. Ovo je 3. januar 2024. I eto, hvala svima koji su ostali sa nama do kraja. Imate dole Valerijine društvene mreže, ispod njenih bit će moje društvene mreže, zapratite nas, zapratite, kliknite subscribe na Profa Podcast i Profa Podcast 2. Hvala svima, sve najbolje, vidimo se u nekom od narednih intervjua. Pozdrav! Hvala.
Nemoguće, znaj, promenila rimar, očuvara zverka gore, kožu zmija duga boje, a ti samo tjeraš svoje i zavede me u bespuće, živjeti je nemoguće, nemoguće, znaj. Para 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 para